Finale sam odigrao na veoma visokom nivou. Zadovoljan sam svojom igrom. Početak turnira sam malo podbacio, nisam baš najbolje odigrao neke mečeve, ali sama završnica turnira je bila dobra za mene, mogu da kažem odlično. Domaćini su bili odlični, tereni su bili dobri. S obzirom na početak sezone, ljudi su se mnogo potrudili da održe odlične terene. Klub je dobar, atmosfera dobra, ljudi mnogo ljubazni, ali nisam imao baš puno vremena da obiđem Pirot, naravno. Tu su mečevi, treninzi, odmor u sobi i tako.